ja kurčim, nikad odnosno na tebe se nisa ja kurčio. Nego sam baš ova dva dana se toliko nervirao i trčao i molio da se ovo završi u čast. Pa nema šta bre. Pa nikad se ja nisam odnosno na braniš tebe kurčio. Braniš mi ove. Meni pomagao. O, mislim, pusti to sad, nije to bitno. Ovaj. Ja, pa ne, mislim. Da, zašto bi se ja kurčio odnosno na tebe kad si mi samo... Pa ne, nego kažeš, oni su pošteni, oni su ovo, a nema, oni su ološ, oni su mafija. Pa ne, ovaj je pošten, kao... Ma koji je ovaj, koji je pošten, bre? Ko, ko? Ovaj što bi... Ma gde je pošten on, on je ološ, on je si izvršio na dželat, on je svašta čovjek. Ali on je čudan na svoj način. Ma kak je to? Koji smo vas da govorili, ja kad smo pričali. Ma pušti to, pušti to, pa sve. Ti si to govorio kad si bio kod njega, kako si ga iznervira, kako... I sjetio sam se toga danas kad sam pričao s njim. Vjeruj mi, kako si onom prvi put rekao, onak, i toga se, i uopšte nije bio, i sad ti ponavljam, nije bio malicijoz, razumiješ? Nije bio, nego samo ono, ono ka, on je zadrti onaj, ili, da vidimo, ne da ni spane, da ja sam sad pizda, da me on uplašio. Tako je rekao, ja bi sad skočio razje s ovoga prozora, a bi za tebe sve učinio. Tako mi je rekao, šestim. I onda sam to pokušao da ti objasnim, a ti ne daš. Stavio opet njegovu sliku. Čiju? Kad neće, a on li. Evo vidi, je li moju sliku, donesi ju, da vidi. Ja li se vidio, rekao nisam vidio. Evo, zove ono, donesi. Je li ovo moja slika? Je li a za koje, a za koje? A za ono je te što si dao najavu. Pa ono je već otišlo bilo, hajde kad smo pričali, to je već otišlo sat vremena bilo. E, ono je bilo otišlo, ono je greška bilo. I on veli, je li ono, Eli, jer sam li ovo ja, jer sam. A ta rekao, dobro, ta rekao. Nije to. I tako smo pričali, ova je bila već sve pripremila da ga pusti, ali on kad je ono vidio sinoć, on sam da pomoja mi, i ona mene zove jutro, sad dođe. A dođe mi on, i on zove njega i on dođe, sad vremena spoči džepić. Mislim će to biti red, rekao sam. Ja ću ti javiti da li da napuštaš zemlju ili da ostaneš tamo. Bolje da napustiš zemlju. A što hoćeš da puštaš? Pa ovo ću puštam, sve ove filmove, sve te snimke tvoje. A što moraš pušiti? A moram, kako, ne mogu, ja gubim rat. Jesi ti lud, ja. Izmišljuju tamo za hipoteku i za ono, jesi ti normalno. Ja bi te savjetao da se pokupiš da nisi dolje u Crnoj Gori. Ha? Da nisi dolje u Crnoj Gori. Da te ne vežu tamo i vuku, kao u Makedonku. Da, gdje ću pobjeći, da pobjegnem, oni će me naći. Mali. I samo mene žrtvuješ, a nećeš ovoga ništa, Ivicu, nećeš tim objavljivanjama će... Ti ćeš reći što je bilo, tako da... A ne, džabe, što ću reći? Ti si sekretar specijalnog tužilaštva, nije? Nisam specijalnog, ja sam vrhovnog, nema vrhovno. Veze sa specijalnog. Vrhovnog, ja. Ja vrhovnog. Samo moraš sad to, ne... Neće to, samo velim ti, samo ćeš mene da ispržiš. A što ćemo sad? Rat je, što ćemo sad? A rat je, a ne moj preko mene. Znači nemaš drugo ništa da ratuješ sebe sa mnom. Rekao si dio neće. Pa rekao sam da neće. Ja sam sve s tobom iskreno pričao i sve kada pa sve prestali. Pa ja s tobom i sve se zaštitio. Pa i sada ćeš to da ona iskoristi. Pa hapsi mi familiju, hapsi mi drugove prijateljstva, to sve. Nije, zbog. On kaže, on dobro, to je za Dejana glupost. Oni nije vraćali. Prvo su ga hapsili što je diga pare za mene. I kad su videli da nema ništa... A što je Dejan dolazi u Crnu Goru, mi to samo reći. Da podigne pare po mom punomoću. I onda su ga puštili. Nisu mogli ništa, jer je po punomoću povjerenom koje sam ja poslao. I onda su ga posle dva sata uhapsili kao po drugom predmetu. On je stalno dolazio tu, je stalno bio tu. Išao u Hrvatsku i stalno dolazio. Kad ide iz Hrvatsku, dođe u Crnu Goru. Ali dobro, šta se radi sad, to je šta je.
Nemam šta. Nemam, mislim, on će se puštiti, ali nemaš razloga ovo da objavljuješ za ovoga, jer mu ništa, verim ti po hiljaditi put, njemu naškodit nećeš, Ivicu. Ništa. Dobro. Ništa mu naškodit. Ništa, ja ću ti javiti prije na što budem pušta, javit ću se. Samo ti da spržiš, možeš mene da spržiš, ako ti je to cilj. Ja ću ti javiti kad budem pušta korupciju u tužilaštvu. A kako korupcija, on će reći. Pa dobro, nećeš ti svali sve na sebe, brate, ne vjerujem, će se braniti. Pa i ne možeš da lažeš. Pa ne mogu dokazat, kako ću dokazat da je on uzeo. Pa kako ti? Pa evo ti si pametan, kako da dokažem da je on uzeo? Pa svi znaju da si ti njegov kurir bio za uzimanje para, brate. Pa kurir, nisam nikak, evo on juče reka, da ti rečem da ti vrati ono zadnje što si dao. Ono, mene 10 za ruku i da se njemu da ti vrati, ono... Pa dobro, uzeo je 100.000, ajde sad, tako da ne nije to sve. Pa dobro, ali treba, menim, on je rekao... Ne treba da vraća ništa. Predložimo, ne zaoštravaj sve što kaže da mu se vrati. Ma jes, sad ne budu. Tražim Interpol, mi pošalju moj kriminalni dosije, pa kaže, nema ga. Mislim... bio pod pratim. Ti bi mogao da budeš dobar insajder, rekli su mi joj ovde, znaš. A slušaj, ti si, ovo je leglo bilo skoro sve za tebe, ovo sad samo s Dejanom se iskomplikovali, napravo više, tebe nisu ništa više ni, ne? Nisu više, onaj tri Interpolu poslali tri poternice. Pa što ti mogu te poternice? Pa što mi mogu, ne mogu meni ništa, nego ti kažem šta su ti radili, koji su to... Ko je to fukar i ko je to digadr? Ali ništa ti ne mogu, ti sediš, urivaš, ovo je samo bilo greško što je Dejan dolazi. I evo njega će puštit i neka mu uzmu, ono on može sam i drugim da pođe. I mislim, nema nikakvih problema i nema razloga da to objavljuješ. Ništa nećeš puštit bez mene da izgoriš. Ba ne, ti treba da budeš insajder, ti treba da budeš sad kao Dejan Lakić, da budeš insajder i da otkriješ sve što... Koji Dejan Lakić, evo ti ga isporučuje, jedan od njega se ovdje kapsir već u Beograd. Pa dobro, ali je otkrio sve stvari, kako se kaže. Pazi, ja sam donosio pare iz inostranstva, a oni su krali pare iz budžeta. Pa i ja kriminalac, a Petričević i ove sve ekipe koje su vezane za Blaža i koje su vezane za Aca, oni ništa. Pa morate se vi raskrinkati, vi ste nekorumpirana banda tamo koja mora da se raskrinka, vjeruj mi. I bolje bi bilo da ti budeš heroj nego da budeš onaj, da snima i da ideš u isti koš. Jer oni će svi završiti, i Lazović, i Katnić, i Stanković, svi će završiti gdje treba. Jer to je međunarodna akcija, to se ide sad na čišćenje korupcije, na svega toga. Niste otvorili ni kuću, niste otvorili ni kastodje račun Mila Đukanovića, niste otvorili aferu Telekom. Ja dajem dokumenta gdje Vesna Medenica piše da Telekomu nema ništa, niko ne reaguje. Niko ne reaguje. Pa vi mislite da je međunarodna zajednica luda? Mislite? Dobro, što mogu ja u svemu tome, kakvog ja imam u tebi? A ne, nego moraš da imaš svoj stav, jer tamo to je strašna korupcija i mora da se zna, prema tome treba da se zna da mora da se krene od učišćenja. A ti najbolje da si prvi, da si insajder. Ti znaš stvari iznutra, znaš sve stvari, znaš sve stvari kako se završaju. Ne znam ja što gleda, to se oni radili. A kako ne znaš, to si sve mi pričao, sad čušlo, ne znaš, sad ne znaš. A što da, što znam, ajde. A dobro, vidit ćemo što znaš, reka si tamo, ne mogu mislim zapamtio sve što znaš. A to ne... Kada ćeš da me potrošiš, a ništa postiš ne ide, onda... Ništa nećeš postiti bez mene. Ništa, osmisli ti kako ćeš. Znaš, ja neću... Ne znam kako ću, evo, aj ti me nauči kako ću. Kad on neće ništa da prizna, ja sam juče bio kod njega. On neće da prizna ništa, čak veli morat ću protiv tebe, ako kaže da si mene da, ja da podnesem prije. Zamisli. Mi to kaže juče kad sam igalo bio kod njega. Morat ću protiv tebe prijevu da podnesem. Kao da, kako sam mogao, da ako kažem da, ako ti kažeš da sam njemu dao.
razumem. Pa ne kažem ja to, to ti kažeš, čoveč, ne kažem ja to, no ti to kažeš. Ja to samo puštam ono što ti kažeš, čovjek, ja kažem. Samo potvrđuješ da si uzimao za njega. Evo, nauči me ti kako, kako da... Da samo ja ne brdem žrtva, ja ću biti samo žrtva, ništa drugo. Pa ne znam, nema pojma, ne znam. Ovi službe već znaju, neko te je prodao tamo, samo da znaš, ja imam u službi krticu koja mi javlja. Oni znaju I sad... da si ti taj koji je bio veza sa Stankovićem. Iz naše službe. Jer meni javljaju tamo šta se dešava i sve to, ne znaju. Ne. Ništa, vidjet ćemo da vike, se čekam ponedeljak, ako nema ništa, onda ćemo da rokam. Aj, aj. Aj.